Ćao, ja sam Milica i dobrodošli u moj novi video. Danas vam pričam o mom Neseseru, tačnije šta se nalazi u njemu. On je mali, jako je praktičan, kupila sam ga u Women's Secretu. Ovo je jako praktično zato što može da se briše. Evo malo pre mi je bio umazan i samo sam uzela vlažnu maramicu i obrisala sam to. Potpuno je drugačiji sastav u mom velikom Neseseru, ali ovo je nešto što nosim uvek na 1-2 dana kad idem negde, tako da počnemo. On ovako izgleda kad se otvori unutra, ima jedna mala ovako pregradica, ali ja nju ne koristim, već samo ovaj veliki deo ovde. Imamo Beauty Blender, ovo je inače Aurin Beauty Blender, nešto ga nisam koristila, međutim zadnjih mesec do 2, baš sam počela se trudim da koristim njega, dosadile su mi četkice. Voljela bih da kupim i original Beauty Blender, međutim ovaj Aurin je zaista dobar. Zatim, nešto što sam kupila prekjuče, ali sam prezadovoljna njim i definitivno ću počnem da ga stalno nosim, je ovaj Sephorin Sun Disc Powder Bronzing Powder u broju 2 medium. On ovako izgleda i trenutno ga imam na svom licu. Jako je blag, tako da definitivno ne preporučujem jedinicu da kupujete, bez obzira na koliko vi bili svetlog tena. Tako da mi se jako dopada, a usput ima i ogledalo koje je jako praktično. Zatim imamo puder koji najčešće koristim, mislim da sam sadila s njim, ovaj Fit Me u broju 135, jako je dobar, lepo pokriva, mogu da ga koristim čak i negde uveče kada idem, neka srednja pokrivna moć. Zatim imamo ovde Maybellineov primer za lice, jako je dobar, imate da ga kupite, ja mislim, samo u Liliju. On je samo namenjen tinejdžerima, dakle i odraslim ljudima, nije za mlađu populaciju. Meni je dobar, drži mi dobro šminku i to je to. Zatim ovde imamo Catrice ovaj Liquid Camouflage High Coverage Concealer. On je u broju 0.20 i više mi odgovara nego onaj 0.10, jer 0.10 ima roze podton, a ovaj žut, tako da mi on više odgovara, jako lepo pokriva. Možete da ga koristite i na dnevnoj i na neku večernju priliku, lepo pokriva i sve same preporuke za njega. Zatim tu imamo ovaj od Oriflame kao, nemam pojma, setić za obrve. Kao što vidite koristim samo ovaj ovde deo i ovde imate ispod ovu kao četkicu koja može da posluži, tako da nikad ne nosim kad idem negde i četkicu za to, već koristim ovu ovde. Zatim ovde imamo jedinu četkicu koju nosim, a to je ova Blushova, izbrisao mi se broj, ja znam da je Blushova i jako je dobra, nju koristim obično za konturisanje, s njom stavljam i bronzer, jako praktična četkica. Zatim imamo ovaj Liquid Matte Lipstick Golden Rose, ovaj mi je najpraktičniji, 0.3 i skoro u sve mi se slaže. Ako ne nosim njega, tu imam ovaj EOS balzam za usta. Po meni jedan od najboljih balzama za usta, jednostavno jako lepo i miriše i hidrira. Ovo je sa mirisom limuna, tako da je odličan, onako i osvežava, super je. Zatim tu imamo još dve stvari, uvek nosim ovako ovu pincetu jer uvek tako čupam obrve ili šta god mi nešto treba. I zadnje što imamo je ova I Love Extreme od Essence maskara. Ovo je prvi put da sam ja kupila ovu maskaru, nekako nikad nisam voljela te sa gumenim, kao što imaju gumenu četkicu.
i jako je velika, međutim ona je fenomenalna, lepo mi, nadam se da se vidi, Bože, izvuče trepavice i super je, njena cena je nešto 350 dinara, možete da nađete na nekom sniženju, tako da je odlična, probajte je obavezno. I to je to što se tiče mog videa. Kao što vidite, ne nosim toliko previše stvari, nekako su mi ove stvari zaista nešto što koristim. Recimo kad imam negdje na 10 dana malo više nešto nosim i to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se ovaj video dopao, ukoliko jeste, lajkujte ga i naravno posjetite moj Instagram i prijavite se na moj kanal. Pa se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!